prva harmonika regiona i šire iz Beograda na izbog Milijona Bovino Rasmucije to još to vidi šta je radi Ljube kanal, oba dobra. Čekaj, da obuče majcu da... More. Evo ako ćemo malo. E, može. Velik pozdrav za sve vas. Za moj YouTube kanal, oba dobra. Azem Čavuš, voditelj. I šta ima reći ovaj gospodin harmonikaš? Vidio sam dobru harmoniku, radite, svirate, iz Beograda ste, jel? Tako je. Tačno iz Beograda. Lazarevac. Lazarevac, tačnije. Kako se zoveš? Nije, Dragan Radosavljević, veliki crljeni, opština Lazarevac. Da vam kaže, pravi ste domaćini, vrhunski ste organizovali, nema šta. Tu sam sa Leki bendom. Mio, gdje mi reci ovako, vidim, evo, Beograd, stigli ste, kako vam je u Bosni? Vrhunski, kao kod svoje kuće. Ozbiljno? Ozbiljno, osjećam se kao kod svoje kuće. Ja sam skoro ceo avgust proveo ovdje. Po Bosni, sa Leki? Sa Leki sam bio skoro ceo avgust i do kraja mjeseca ćemo se družiti ovdje. I šta? Znači, šta imaš poručiti ovim drugim? Da dođu da se provedu u Bosni vrhunski. Merak, akšamluk, prijateljstvo, druženje. Ljudi su prvo predobri za hranu, da ne pričam, ova hrana što ima ovdje, to nema nigde. U Bosni? Tako je, nema nigde. Mi smo prošli sveta, svuda smo bili, svašta jeli. Znam, Mio, znam. Hrane kao u Bosni, ljudi su predobri, ja nemam šta da kažem, vrhunski sve. Meni je drago, Mio, da smo se, evo, da sam uzeo intervju od tebe. Ovaj, i drago mi je da te vidim. I harmonika je nešto čudo. Znači, harmonika hvala, je to koje potpunjuje sve. Hvala. Ja sam nekad radio šator i nikada nisam radio muziku bez harmonike. Znači, drago po šatoru. Evo. Bili. Dragi moji prijatelji, evo specijalan pozdrav za YouTube kanal moj Oba dobra, Azem Čavuš, od Mije harmonikaša. Pozdrav. Danas u doma iz Beograda, Lazarevac tačnije, i Azema Čavuša. Pozdrav. Uživajte sve i dalje. Najbolje, živi bili. Jeste. A evo i